Samo da malo utisnem se. Da sad me ne zajebeš, Rio. Ja šta evo, kod koga ovo sam? Ivana, daj sve slušalice. Oho, šta nam je to došlo, ljudi? Od Davora 10 dolara, o, Davore, brate, pa šta je? Pa šta je ovo, Rio? Rio, reci mi. Za brate mog, da ću... Jebate, ja pričam, a nisam... Ujebate! Ujebate! O, frmpulja! Što im frmpulja radi? Ajmo malo da se zagrimo, ledaram ruke, brate, ledaram. A šta je to? Kako nema niko shieldove neke? Oooo, Davore, brate, pa daj. Nemoj me zezat. Jer šta čovjek radi? Šta mi radiš, brate, evo srce mi kuca iz kuca. Sad valja se smirte. Za brata mog, ja da ću mogu. Ja ne mogu, šta je ovo, gdje sam ja, ljudi? Šta ja radim? Desi bre, ma. Davore, šta sam ja ovo radio? Deste bre, ljudi. Daša matka. A nemaš online banking? Nope. Šta je sad jebijem ti? Ma daj! Sad ovner, ma daj te ba ljudi! Ma daj nisi meni, ali majke. Neću ba da igram še, majke. Ne sad gasi. Gasi stream od. Gasi, šta je ba ovo? Jebijem. Vidi ga što nema zašto se ljulja na stolici. Šta zarađuje pare dok streama jebote. Jebe, sunce, zagradio sam se, nema se zagradio. Nema, vidi jedan osmijek na licu. Aha, zna se ko je top donator, Stefane, zna se ko je top donator. Top donator. Jebože. Šta pričam, koliko mu, 1600, a? Šta mislite? Hoćemo li matko? Ili u 1200? Šta? Po 6, ali nema šta po 6, gift kakav, gift po 6. 800 gift u duo. U dvije partije igramo. Znači dvije. A šta igraš u gift ove custome? Ja kao. Šta je sad ovo? A daj ba nemoj. Ne igramo kasno, neću ljudi kasim stream. Vidite da me zajebavaju. Ne mogu ovako da igram. Šta mi ovo radi? Pozdrav striku. Pozdrav ću striku. Uff, nema ljudi ništa kastuma. Gasi mješalicu motli kablove. Koja budala, ne, sad neću gledat, zato što me kikam. Isključite caps lock ako vam je uključio. Gdje nećeš gledat, vidim, 20 ljudi gleda, ne seri. Ja više ne, naživcirala sam se. Gdje nam je Rio? Et, Stefane. Rekao je da sam da mu je neko došao. Ko je rekao? Rio! Aha, ma šta je s tobom što ti nećeš, Bonan? Evo 20 ljudi, bukte. Ma neću, sad mi ovaj podleću. Ajmo ljudi ulazite, kod leki. Duo custom idemo i 1600 V-Bucksa. Iznenadni custom. Šta je sad ovo, nemoj. Šta je sad? Nema, ko sa mnom igra. O, Davore, brate. Prestigo te. Pička me, prestigme. Koliko je ostalo healthy? 22 ljudi, bog te. 24 meni piše. 24, je, pa ajde ljudi, kucajte, kod je leki duo custom da odigram. Ja samo gledaj ti, ja gledam s nima, ali ne igram. Kako je Martini sad? A bog te popišo, šta mi radi? Šta pričaš ti, šta pričaš ti? Ko se to javlja u pozadini? 10 dolara. Šta je Martini, ja sve što... On slovo donacije, šta bog te. Ne već ovo dole. Šta dole? Ma ne tu nego donacija, ono kad dođe donacija, kad izađe overlay onaj. Ja. Ništa sam ne vidio, ono slabo. Da, dajte, gledaj sad Davora, dajte. Evo sad ću ga povećati. Evo viš kako se slabo vidi, evo.
Pa je stvarno slabo se vidi. Jel to obavještenje ovo? Šta je napisao Davor? Stima Martin. Savo. Ja mislim da je Lekte služio umjesto njih dvojice. Sad ćeš igraj ljudi. Ja ne znam šta da im kažem, a šta je ovo? Evo te, čula Leki. Merek 1 dolar, hvala ti brate. Kakav kralj. Ne čujem ništa ovo piče. Brat. Hvala. Kako šteno. Nem ti grlo više u pičku, ma. Trebaš zabag ovo. Grlo mu dobro. Kako se bijebeš grlo, ovo to fakt. Nešto si mi čudan botkama za. Ajmo ljudi, svi po lajku. Svi lajk i da biti svi po pet. Rekao bi ti. Ajmo, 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 što strima prompolja. Ima ja njom pamine dobro. Ako dođemo do 35, do 35 lajkova ja dobijam 5 iskućike. Ako dođemo do 100 lajkova ja dobijam 100. Za cijelu ekipu, brate.